Sopot. Podne, domaćin nas čeka u odelu, kaže iz poštovanja. To je naučio još kao džemperaš, tada pod uticajem američkih profesora, kada je ostao upadljivo drugačiji na jednom stručnom skupu pre više od 3 decenije. Profesor Čeda Čupić je sve u životu radio poštujući sistem i hijerarhiju. I sve po zakonu. Čak je i plac u Sopotu dobio na konkursu, iako ga je koštalo duplo više da ga je kupio od seljaka. Zajedno sa sestrom kuću je gradio čak 1/4 veka, i to najviše zbog svojih knjiga i studenata. Danas je vlasnik biblioteke koja ima 4000 naslova, u garaži je još toliko časopisa, a uspeo je da makar jedna generacija doktoranata stigne do Sopota pre nego što je otišao u penziju. Je li realno da sam ja došla kod mog profesora gde sam ja zapravo dobila prvu ocenu kao student? Ti si čovječe, ja tebe potpuno drugačije vidim i to sad, da li je važno, da li nije, ali evo ja sam sada u Sopotu, u kući mog profesora i njegove sestre i ja u stvari pričam sa čovekom koji je od mene napravio studenta, a ne brucoša. Jer do tad sam ja bila samo brucoš, a moja prva ocena je zapravo ocena iz sociologije. U predroku. Onoga momenta na fakultetu, kad se položi prvi ispit, onda je student. A je zbog toga profesor Čeda Čupić zapravo ima uvek predrok, da bi možda to bio podstrek za ostale? Ja sam to radio iz 2 razloga. Jedan razlog je bio da studente koji su najbolji i koji su radili, da im dam i omogućim da imaju drugačiji raspored vremenski. Jer najbolji studenti, naravno stvar, normalno je da hoće da taj trud koji su uložili dobiju najbolje ocene. E sad, ako je ispit u samo 2-3 dana, on ne može da postigne onu koncentraciju koja je potrebna prvo da se povrati iz onog stanja ispita koji je polagao i da se odmah prebaci na drugi predmet, nezavisno koliko je radio. Da. I onda sam smatrao da na osnovu svojeg studiranja, kad sam ja studirao, da bi bilo pravično omogućiti jednom broju studenta koji je spreman na to da imaju predrok. Ja sam kasnije dao predrok svim studentima, a iskustvo mi je pokazalo da, na primjer, meni tadašnji šef studentske službe, gospodin Gašić, moj inače prijatelj, on jednostavno da mi 2 termina. Jedan da termin, na primjer, početkom mjeseca, jedan krajem mjeseca. I ja studentima kažem, ovo su vam zvanični termini, a sada ćemo da odaberemo svake nedelje 2 dana kome odgovara. U početku sam pravio spiskove, posle nisam. Nego kažem, vi dođite tog i tog dana, pa ćemo da ispitujemo dok li ispitujemo. Pa ćemo ostati uveče, ponekad sam ostao i do 1 sat noći, do 2 sata noći. Na ekonomskom sam znao do 3 sata noći, ako u 10 sati po pravilu treba da se zatvori zgrada, ali smatrao sam da su studenti mnogo važniji i da zajednicu fakulteta i univerziteta čine zajedno studenti i profesori. Znači, slažem. Ne može, niti mogu profesori bez studenta, ni studenti bez profesora. E da bi se tako tretiralo i da bi se to poštovalo, znači ta zajednica, onda se treba da uspostave, da kažem, jedan dogovor, i ako treba taj dogovor da se prosto popne na stepen ugovora, da ne bi neko mogao da izvrda. Ja sam to studentima, između ostaloga, omogućio. Tako da su kod mene studenti polagali ceo jun, predrok su počinjali u maju mesecu, posle sam predrok davao kasnije, posle tvoje generacije. Aha. Davao sam već krajem aprila, oko 20. aprila, jer to je već kraj. Znači, preteča Bolonje otprilike. Pa, nije, šalim se. Ja nisam ni znao tada za Bolonju, niti me Bolonja interesovao, imao sam lično svoje iskustvo. Aha. I onda sam smatrao da... A onda sam imao, osjećam se kad sam polagao, pošto sam polagao i na političkim naukama i studirao sam uporedo i filozofiju, onda sam gledao profesore koji su posvećeni pozivu, profesorskom pozivu, ne naučnik. Jer po pravilu profesor bi trebao da ima dar naučnika, znači stvaraoca, i da ima, s druge strane, jedan poseban senzibilitet prosto prema
tome što je on predavač i što direktno ima kontakta sa mnogo, jel tako, ljudi. I da ne može to svak da bude, znači morate da budete vrlo tolerantni, da budete vrlo otvoreni, da sarađujete sa studentima, da nikada ne dovedete u bilo kakvu poziciju. Da je li se to sada iz ove perspektive isplatilo? Jesu li ti studenti tih godina, jer možeš da uporediš na kraju krajeva s obzirom na to da si od skora u penziji, je li to bilo to vreme kada su se pravili malo drugačiji ljudi? Moram reći da tih 80-ih godina, pa i 90-ih, to su bile sjajne generacije. A znate po čemu? Ima i danas, znači i kasnije sam ja, uvek imate oni koji odskaču, koji imaju prosto misiju, koji imaju neki unutrašnju potrebu, koji se ne zadovoljavaju samo sa ono što profesor traži kao, da kaže, minimum udžbenički ili priručne literature, nego čitaju mnogo šire. Ali je to sada postalo dosta, da kažem, smanjilo se na vrlo jedan mali broj. Ako imate, na primjer, kako sam imao na vežbama, 30 studenata, onda je to njih četvoro, petoro. Mm-hmm. Ako je 350 ili 500 studenata, onda je to u stvari otprilike 50-ak. Mm-hmm. Za razliku od tih generacija koje su bile 80-ih godina, to je bilo, može se reći, išlo je do 60%, na primjer. Znači, čak i više nego... Jer su jednako, dolazili su na fakultet, prosto oni su to voleli. S druge strane, fakultet političkih nauka dolaze, ne dolaze svi studenti iz srednje škole, nego sa jednim posebnim senzibilitetom, zato što su takvi smerovi. Novinarski smer je, da kažem, sutra teška profesija, ali traži i neke druge darovitosti. Ne samo da ste vi vredan u smislu učenja znanja, sticanja znanja, nego da imate i neke druge darove, kao što su veštine, kao što je jedan literarni dar, kao jedno viđenje koje drugi ne vide. Ja sam uvek govorio, ako novinar vidi, kao što i svi ostali, on ne treba bude novinar. Znači, on uvek ima, on kad vidi pojavu, on ulazi u njene suštine. On gleda neke... ponekad da izgledaju kao periferni, neke deliće, a u stvari u tome deliću se nalazi bitnost. Mm-hmm. E, to je to oko koje prepoznaje. Kažem, okačite pero u oklin ako vaše oko nema dublji uvid u ono o čemu piše, o čemu javnost obaveštava. Pa takav morao da bude onda i političar? Nažalost... Da ima tu neku viziju koja bi trebalo da... Mi smo... Mislim, s obzirom na to da je mnogo sa fakulteta političkih nauka... Fakultet političkih nauka je faktički davao stručnjake, znači politikologe, znači oni koji će se baviti eventualno naukom političkom, ili one stručnjake koji su bili, radili su od tadašnjih partijskih komiteta, pa u administraciji od lokalne pa do vrha, bilo je čak i u stručnih saradnika u predsjedništvu SFRJ-a, pa je onda tu bilo novinari, pa diplomate, odnosno njihova je bila misija da će oni svi koji studiraju međunarodne odnose biti diplomate, iako je nije u generacije možda 1 ili 2% uspevao to da bude. Ali dobro, to što su bili su to kvalitetni studenti, oni su se snalazili, oni su čak odlazili. Imam studenata, na primjer, u američkoj administraciji, 1999. godine, to mi je pokojni Bataković, nekada, jel tako, naučni saradnik Bakalaureatskog instituta, u to vreme je to bio, i bio je docent na Filozofskom fakultetu, kasnije bio je ambasador. Išao je sa Trajkovićem, išli su u Pariz, pa su trebali u Rambuje, nisu ih primili, i sa Artemijem. I šta se desilo? Pošto ih nisu primili, onda je on uspeo nekako da... ode da dobiju vizu za Ameriku i tražili su prijem kod ministarke spoljnih poslova Olbertove. Mm-hmm. I on mi je onda ispričao jednu interesantnu priču, sad koja je mene interesantna. Oni su imali pola sata jedan razgovor i naravno stvar Olbertova je rekla, ovde su moja tri saradnika, oni su potpuno obavešteni o svemu tome i tako dalje. I sad kaže, pošto sam, kaže, ovi su mi davali neke podatke koje treba da ja drugačije prikažem od stvarnih. I kaže, ja sam to sve kao prevodilac izrekao, onda kad se završi, onda su ta tri mlada čoveka, kaže, i nije vam podatak taj tačan, u vašoj knjizi piše to, to i to. I ja sam se, kaže, šokirao. Prvo, kaže, knjiga nije bila prevedena na engleski jezik.
I kaže, sve, kaže, to je bilo, kaže, takva jedna neprijatnost da sam rekao da nisu razumeli dobro, ni Trajković, ni Artemije, posebno do Trajković, kaže da nije razumeo, pa je zbog toga je nastalo do nesporazuma. I naravno stvar šta je desilo se. Kada je završio se taj oficijalni deo od pola sata, imali su 10 minuta jedan koktel. Sva trojica su prišla na srpskom i Batakovića pozdravili. Sva tri studenta su bila s Fakulteta političkih nauka. Dvojica su radila u jedan institut za jugoistok. Eto, vidite, kod nas se kaže ti bahati Amerikanci, kao bi ništa oni ne znaju. Pa da ne znaju ništa, ne bi ceo sve držali u svojim rukama. Pa dobro, jesi li I sad zamislite, znači nije to znanje Albrightove. Znači oni su našli ljude koji su otišli u svet, tamo su se 10 godina radili, jedan je rekao da je radio nešto, farbao, ne znam gde, je radio na pumpi i tako dalje. Posle 10 godina oženili su se s Amerikankama i nešto što je prednost Fakulteta političkih nauka jeste da je 67. godine posetio tada Visoku školu političkih nauka, ali su već bile prve generacije Fakulteta političkih nauka, jer je 68. godine fakultet formalno, znači zakonski postao fakultet, dolazio je Karl Friedrich, čuveni profesor sa Harvarda, i kad su mu profesori, profesor Voja Stanovčić, tu je bio i pokojni Jovan Đorđević, zatim ova jedna grupa profesora koji su, malo da kažem, bili više vezani, Vučina Vasović, koji je tada bio asistent, i Najdan Pašić, kad su pokazali program, oni su kazali, on je rekao, ovo je na Harvardu. I tada je on tražio taj program. Taj program je ukucan u Harvard. I znači, naši studenti sa Fakulteta političkih nauka koji završe međunarodne odnose, bar do skora je tako bilo, kada nostrifikuju diplomu, a tek je mogu nostrifikovati kad postanu državljani Sjedinjenih Američkih Država, onda je nostrifikuju na Harvardu. To znači da je to, ovo vam svi govorim koji je to bio kvalitet. Moja generacija je imala mnogo još veće prednosti od kasnijih generacija, jer posle kad ste vi došli, malo je ideologija bila pritisnula. Ja sam, na primjer, u uvodu političke nauke imao tada udžbenike koji su na Sorboni i na Sciences Po, to je čuvena fakultet za političke nauke, institut za političke nauke u Parizu, gde je jedna vrhunska institucija. Ja sam imao, na primjer, Morisa Diveržea, Uvod u političke nauke, i Jean Maynot, Uvod u političke nauke. To su knjige koje su godinu dana pre toga izašle. Znači, 66. su izašle, prevedene kod nas, zahvaljujući akademiku Jovanu Đorđeviću, i mi smo imali na uvodu političke nauke te knjige. Istovremeno, dakle, kao i ostatak sveta, naši studenti su učili ono što se učilo u celoj Evropi. Što se učilo na najprestižnijim, ne u celoj Evropi, nego na najprestižnijim evropskim univerzitetima i američkim. Naši profesori su tada, kao mladi asistenti i docenti, kao što je Vučina Vasović, Voja Stanovčić, Najdan Pašić i tako dalje, boravili su po velikobritanskim univerzitetima, Harvard, Cambridge, Branko Pribičević. Tako je. Njemu je na Oxfordu, njegova doktorska teza je štampana, to je 592 stranice o industrijskoj demokratiji, i smatra jednom od najboljih teza tih godina koja je odbranjena na Oxfordu. Wilson, koji je bio njegov član komisije, između ostaloga je rekao, gospodine Pribičeviću, mi vam nudimo da ostanete ovde, a on je rekao, ja ne, moja je vlada, mene poslala, ja se vraćam. To je teško platio, jer tu je neko sedeo, jer zato što je neoprezno, Wilson rekao, kaže, ako bude pravde, vi ćete u nekoj budućnosti biti jedan moderni predsednik Jugoslavije. Eto je neko zapisao, posle su ga gurnuli u takve ideološke vode da je platio jedan težak ceh, jer je morao, mislim, žao mi je to što se desilo. A je li to sada pravilo ovde na našim prostorima da svako ko stvarno ima tu ideju da se može bolje živeti, bolje, pravednije, sistemski na kraju krajeva, je li to nekako usud na ovim prostorima da svi plate neku veliku cenu? Kako smo uspeli da od svih tih ljudi, u ostalom šta bi svi ti profesori danas recimo rekli, da li su mogli ikada da zamisle da će ova zemlja i da će njihovi potomci živeti na ovaj način kao što žive danas? Nažalost, mi nismo ni u vaspitanju, ni u obrazovanju uspeli
da tri loša, da kažem, osjećanja potisnemo ili da se na neki način znamo kakve one razdorno delu. To je zavist, to je mržnja i to je pakost. Upravo zavist je ta koja je dovodila da su se, da su ljude sačekivali i uvek je neka mala pamet ili nepamet sačekivala veliku pamet da je uništi. Ja se sećam u kafanama 70-ih godina, znate, bilo je to jedan bio prosperitet, naročito tih 70-ih godina kad je neka liberalizacija počela u ekonomiji. I sećam se u tim nekim kafanama oko fakulteta, neka manja preduzeća, sedi direktor i nekoliko njegovih tih bližih saradnika i tu se vodi razgovor, ja dođem da neku čorbu pojedem i onda slušam, zapamtim se na razgovor, kaže jedan od tih njegovih saradnika, kaže Mika ima ideju. A Mika je neki inženjer koji, naravno, stvar ne druži se, ne sedi sa njima. I sad, kaže, i sad on priča koju ideju, a direktor kaže, tu ideju Mika ima. Kaže, ima, kaže, tu ideju. I onda kaže, e, s, sredi mu tu ideju. I ja vidim, na primjer, da taj nesretnik je verovatno platio cehove, odnosno on je, znači, on koji je, znači, ima ideju, koji je najpametniji, koji bi verovatno podigao i njima, ali on nije sa njima. I on je za njih opasnost. I taj obrazac i dan danas traje. I vi vidite da gde god su naši ljudi, upravo se ovaj proces odvija. Nešto se sad drugačije dešava sa privatizacijom, ali pošto su nam privatnici također ljudi koji nisu, ne mogu da nose to, ne znaju šta je to. Oni su dobili jedan puta neko bogatstvo na brzinu i sad oni smatraju da to stalno treba da se uvećava i onda šta vrše? Vrše eksploataciju do neviđenih razmera. Uništavaju te ljude. Mesto da te ljude oporavljaju, da ih za duži rok upotrebe, to je malim plata, malim primanjima, podvalama raznim, napiše mu, čak i ne prijavi ga. Nema radni staž, znači iscrpljuje ga i tako dalje. Ili s druge, i gde u stvari imate šansu? Imate šansu ako neka strana firma dođe, ako ste vi obrazovani, da. Ali i oni naravno stvar ovde koji dolaze da to isto unize i da što više profita i tako dalje. Ali zašto? Zato što znaju s kakvim ljudima imaju posla. Znači, dok mi ne razrešimo te probleme, naravno stvar, to neće se moći ovde vaspitanjem, ovde će se to jedino moći preko obrazovanja. A u stvari, dva, da kažem, podsistema, jedna država, jedno društvo počiva na četiri primarna sistema. To su politički sistem, to je ekonomski sistem, to je socijalni sistem i vrednosni sistem. Imaju dva podsistema koji su, mogu se onda nazvati sistemima. U vrednostnom sistemu to je obrazovni sistem i u okviru socijalnog sistema to je zdravstveni sistem. Dok ne oporavimo materijalno, pazite, materijalno, ja sad slušam, kupit ćemo opreme, baš kakve opreme? Napravite vi ljude, napravite velike lekare, opremu ćemo posle lako, oni će sami posle naći način da... Znači, treba da, ako jedno društvo hoće da se razvija, da opstaje, da ima sutra budućnost u jednoj maloj zemlji, ono treba kao primarni strateški sistem da izabere upravo obrazovanje i zdravstvo. E, a da se vratimo sad na ono, ako smo već svesno, nesvesno ili sa sve te tri strašne osobine koje nas prate vekovima, došli do toga da o strategiji jedne zemlje i ove naše odlučuju ljudi koji nemaju tu vrstu vizije, je li to onda slučajnost, odnosno neznanje, ili je to strategija baš ta i takva da ovde žive neki mali ljudi, koji će uvek biti mali, da oni veliki će ili odlaziti ili će prosto propadati jer će biti glasniji oni koji su manji od njih. Kad ste pomenuli reč strategija, ima jedan avanturista engleski, Murdoch, Owen Murdoch, Gordi, tako su ga nazivali, koji je Hasan Aginicu, koji je bio preveo Goethe. On je pročitao negde putujući po Nemačkoj i kaže koji je to narod koji ima jednu takvu poeziju. I došao je u Beograd, mislim da je negde 1848. bio je do 51. To je čovjek koji je naučio srpski jezik i postao je u Engleskoj prve prevode naše poezije. Prevao je u Engleskoj. E onda je on na završetku ostavio jednu belešku i kaže čudan narod.
hrabar, častoljubiv i tako dalje. Ali ima jedan problem. Za strategiju uzima laž, a za finoću uzima podvalu. E, upravo šta se dešava? Dešava se da ne možemo da se oslobodimo obrasca, da neki ljudi koji imaju višak volje, a manjak sposobnosti, uspeju svoju volju da plasiraju i da zauzmu najvažnije položaje. Mene su skoro, pre 2-3 godine kad sam bio u Hrvatskoj na jednom skupu na Brionima, pitali su me, profesore, da li je to Srbija koju gledamo u Farmi, zatim šta je to bila, Zadruga, i ne mogu da setim još parovi. Prosto. Parovi. Parovi, da. Ta, na Happy-u i na, o, pošto su to nacionalni programi, i na Pinku. Ovaj, kaže, je li to Srbija? Kažem, ne. Kažem, ja sam rođen u Vojvođanskom selu, jednom velikom selu, ogromnom, nekada imalo pre Drugog svjetskog rata 17.500 stanovnika, dva puta su izlazili na referendum pre rata i posle rata imali 16.500 stanovnika, mešovito bili su Srbi starosedeoci, negde oko 11.000, bilo je oko 4.500 Nemaca i ostalo su bili Mađari. 95% tih mojih tamo sugrađana, seljaka, su časni ljudi koji nikada nemaju nikakvu psovku sem, eh, Bože, šta mi radiš? E, sad imate 5% badavadžija. E, sad tih 5 badavadžija je uspelo da se popne na javnu scenu i da dominira javnom scenom. E, kažem, to su tih 5 badavadžija i zato vidite, nije to, pazite, ja nemam ništa protiv primitivnih ljudi. Primitivan je čovjek koji nema znanja, ali možda bude beskrajno pošten i dobar, nego prostaka, to su prostaci. To su nevaspitani ljudi, to su ljudi potpuni jedan otpad ljudski. Jedan otpad ljudski je uspeo da, se organizuje između sebe. Vi znate, u ratovima kaže ili pokojnik ili pukovnik, tako se govorilo. Znači, oni su uspeli da se nekako snađu, a snalaženje nije bez sposobnosti, je vrlo opasno, jer snalaživac je možda bude prevarant, mađioničar i tako dalje. Neću da mađioničari dođu. Mađioničari su i ove... Ne, nego oni uzimaju mađioničarske pa zloupotrebljavaju radnje, a mađioničari su divni. Pa kada mi se kakva vrsta umetnosti i duhovnosti da nema mađioničara. I sad zamislite, oni sada nama upravljaju. To je jedno. A drugo, jedan broj ljudi koji verovatno nešto ima u svojoj ličnosti neizgrađeno, ili u vaspitanju, ili u obrazovanju, ili ima neku frustraciju, znači nešto mu se dešavalo nepovoljno u životu i onda hoće to da kompenzuje, da nadoknadi. E, hoću da vam kažem, znači, skupila se sve ono što je imalo neke probleme sa aspekta normalnosti, a to je u stvari jedna vrsta nenormalnosti, skupilo se, udružilo se i nad nama dominira, nad našim životom. E sad, ali imam jedno pitanje. Da li onda tih 5% koji nama sada ovde upravljaju zapravo na isti način ulaze u evropsku kafanu ili svetsku kafanu i tamo sede neki drugi evropski ili svetski prevaranti i kažu dođi, dođi, odlično. Sve, sad ti plati. Naravno stvar, svet vas gleda po onome šta ste vi. Pazite, u modernom, savremenom svetu, Machiavelli je rekao moderna počinje od renesanse. Moderno je i ovo što mi živimo, premda sad nas neki ubeđuju da smo već u postmoderni. A u moderni ovo što mi živimo se zove savremenost. Machiavelli je, posmatrajući kako se odvija politički život u tim malim italijanskim gradovima, došao do zaključka da ono kako je Aristotel video politiku kao praktičnu delatnost koja počiva na dve univerzalne vrednosti, a to je na dobru i na pravdi. Čak je stavio prvo pravdu pa dobro i korist, ali koju korist? Opštu korist. Javni. Ili što bi bio sada javni interes. Javni interes. Machiavelli je pokazao da od toga nema ništa. Niti nego da u politici neki lisavi, lukavi, neke lisice, opasni ljudi koji se bore da osvoje vlast u jednoj krvoločnoj borbi, da osvoje vlast i da ostanu na vlasti do večera.